kako se zoveš? Ana. Ana, koliko imaš godina? 8. 8. I kako ti se čini ova borilačka veština? Lepo. Super, a? Nije teško? Jesi od samog početka ovde? Od kad je počela božićna škola? Ne. I treniraš već neko vreme? Koliko već? Pa 4 meseca. 4 meseca? Pa ti si onako baš čvrsto odlučila da se baviš borilačkim veštinama, je li tako? Ili imaš teške protivnike ovde? Pa ne. Ne, ti si najjača, ali tako? Je li preti neka opasnost kad si ti u pitanju tvojim drugovima u školi? Pa. Umeš da se braniš? Je li to važno? Pa. Kako je li trener strog, jer se lepo slažete? Pa da. Nastavit ćeš i posle božićne škole da se baviš ovdje, je li tako? Kako se zoveš? David Ćirić. Davide, koliko imaš godina? 10. 10 godina. Je li inače već treniraš ovu borilačku veštinu ili si sad, kad je božićna škola? Koliko već dugo treniraš? 1 godinu i 3-4 meseca. Pa bravo, si već savladao one osnovne tehnike. Je li težak ovaj sport? Ne. Nije? Ne. Je li bi pozvali tvoje drugove da dođu ovde da treniraju? Da. Koliko je važno negde znati samoodbranu te neke borilačke veštine? Je li tebi to važno? Da. Jeste, je li to znaš? Da. Super, hvala ti.